Varnice se javljaju. Nakon sinoćne emisije Pitanje novinara, Vladimir Tomović je prišao Milici Kemes kako bi je utišio posle drame zbog Filipa Đukića i Ivane Šapić, a tom prilikom je priznao da bi bio u vezi sa njom. Ona mu je tada rekla da ne igra svoje reality igre sa njom. Ovo nedeljni vođa Sani Ibrahimov je u večerašnjoj emisiji Izbor potrčaka koju vodi voditelj Mile Milošević je odabrao Jelenu Pešić i Stefana Karića za svoja dva potrčka. Stefan je pričao sa Vladimirom u kuhinji, posle završetka emisija Tomović je imao zanimljiv komentar. Ja nemam posteljinu, požalio se Stefan. Ja sam se nadao Milici Kemes i Vladimir Tomović izolacije, ali rekao je Tomović pa krenuo da zove ljude da igraju masne fote. Kada je došao do kreveta Milice Kemes, zadržao se pa je poželeo da je poljubi u obraz. Dođi da te cokim jednom, rekao je Vlade poljubio. Kako će se ova priča dalje odvijati, ostaje nam da vidimo.